Srećom, niko nije poginuo na splavu freestyler koji je tonuo u novogodišnjoj noći. Različite opise i tumačenja čujemo, ali vrlo malo ili gotovo nikako ljude koji su na splavu bili. A bilo ih je, saznaje se nezvanično, više od 700. Studio B je zahvalan mladoj Beograđanki, Emi, koja ima samo 18 godina i koja je bila jedna od onih koje su bile na freestyleru u toj umalo kobnoj noći. Ema, dobro jutro i hvala što govorite za Studio B. Da vas prvo pitam, kako ste? Hvala na pitanje, dobro, vi? Dobro je, evo, trudimo se da sagledamo kako je svima vama, uglavnom vrlo mladim ljudima, bilo u toj noći. Kada ste došli na freestyler i kako je krenulo večer, kako je krenulo doček? Pa nama je rečeno da dođemo oko 10 tamo, da se tad puštaju rezervacije i smo sad i došle i svega nakon 15 minuta mi smo i ušli unutra, iako je ogromna gužva bila iste. Mi smo imali rezervaciju za šankom, međutim kako smo ušle, rekli su nam da nema mesta za šank, mi da stanemo gdje god želimo i da napomenem, to je bilo samo 15 minuta nakon početka, to je nakon što su otvorena vrata. I mi smo onda stale na neki prolaz, nam je tako i rečeno stanite gdje želite. I već u 11 sati bilo je toliko puno da mi nismo mogli da se pomerimo. Imali smo to jedno mesto koje je bilo neki prolaz i to smo jedino i mogli stojima jer je sve ostalo bilo prepuno. Tako da, mislim, već sad nam je bilo jasno da će biti previše ljudi i možda smo se već sad u tom trenutku pokajale što smo se odlučile za to mesto. Tako da, tako je tekao sam početak, a kasnije tek smo se pokajale kad smo vidjeli da se preplavio cijel splav. Različite se stvari pričaju o tome kako se ulazilo i koliko se plaćao ulaz na freestyler Ema, koliko ste vi platile, pošto čujem da je bilo žensko društvo u pitanju, šta ste za taj novac dobile i kakva je bila procedura ulaska? Pa mi smo platile kartu 25 evra koja nije obuhvatala apsolutno ništa, već samo osigurano mesto da ćemo mi ući. I ono, cijene pića su se kretale oko 1000 dinara, otprilike 1500. I jakne su koštale 500 dinara koje smo ostavile na ulazu, koje, da napomenem, mi smo platili ti 500 dinara da nam oni čuvaju jakne, ali kako se splav potopio, svi su ostali bez jakne, mislim, pokradene su jakne, tako da... Dakle, nije to niste dobile. Da. Trebalo da imate mesto pored šanka, ali tako, mesto za sedenje, barske stolice... A u stvari ste stajale? Da, mi smo imali rezervacije za šankom, međutim, mi nakon što smo ušle, to je bio nenormalan broj ljudi oko šanka, tako da su nam rekli stanite gdje god želite, ali gdje god bi mi stale, za neki drugi sto to bi bilo rezervisano, tako da smo mi stale na prolazu kod Separeja, najdalje od obale. Najdalje od obale? Pa dalje su bilo. Što je moglo da bude kobno? Itekako. Kako su počeli problemi? Kad ste shvatili da se nešto loše dešava? Pa oko 15 minuta nakon ponoći vidjeli smo da se nešto dešava i prvo smo pomislili da je tuča. I u drugom trenutku ja sam pogledala dole i vidjela vodu do kolena. I ja, pošto sam paničar, ja nisam mogla drugaricama ni da kažem da splav tone. Već sam samo krenula da vičem voda, voda, i krenuli smo svi da trčimo onako spaničeno. I to je bio toliki broj ljudi koji je trčao da sam pomislila da ću se one svjestiti, jer su tako gurali ka izlazu da su ljudi padali prosto i niko im ni da im pomogne, svi su bili uspaničeni i hvala Bogu izašli smo na kraju, ali baš je bilo strašno. Vi ste svi izašli preko onog mostića, jel? Tako je, da. Koji je, i tu je moglo da bude problema, poznajući prosto kako ti mostići do splavova funkcionišu. Kad ste izašli napolje, ste li bili mokri? Jer vas voda već uhvatila? Da, da. Meni su bile mokre. Ja sam pošla u čizmama i meni su cijele čizme i noge bile mokre. Još nisam imala ni jaknu, tj. Niko nije imao jaknu, tako da su nam leđe apsolutno i ruke bile gole, pa smo mogli i zato da se prehladimo. I ne znam, bilo je baš iskreno haotično i hvala Bogu da je svi su dobro, mislim da su svi spašeni, pošto ne znam kakav bi drugačiji bio ishod, pošto smo i mi svi bili apsolutno preplašeni i ispred je onda sledila i policija i hitna pomoć i vatrogasci i tako da tako su problemi na ugojno.
jedna devojka lakše povređena, a mi saznajemo da je jedna devojka bila pritisnuta nekom policom, je li tako? Je li to ta devojka? Je li to ta povreda u pitanju ili... Nije, ne, moja drugarica, ona je u svom tom haosu pokušala da uzme jaknu i otišla u taj deo za jakne koji je blizu izlaza i nju su, kako je ona krenula da uzima jakne, nju nisu videli i zatvorili se policama i onda je ona počela u svom tom, u strahu i počela je, mislim, generalno i da paniči, pa je pomerala tu policu i vrištala i hvala Bogu izvadili se, on je ostao bez jakne svakako. Šta se dešava kad ste izašli na obalu? Je li tu već stigla policija? Je li vam neko pomogao? Apsolutno se ništa nije znalo. Stigla je policija, stigli su svi, ali kad bih pitali šta je sa jaknama, ćemo dobiti jakne, pošto je stvarno bilo hladno na polju. Govorili su da se ništa ne zna, da u ovom trenutku ne mogu ništa da nam kažu i svega 15 minuta nakon rekli su nam da možemo da dobijemo jakne neki drugi dan. I mi smo došle sutradan po te iste jakne, međutim one su bile postavljene ispred splava bez ikakvog nadzora, tako da su jakne ukradene, tako da eto. Vama ovo nije bio ili jeste prvi put na freestyleru, jeste dolazili ranije tu? Pa došli smo samo jednom i to je bilo negdje u septembru i tad je bilo, nije uopšte bilo puno ljudi, jer je bio, mislim, i radni dan, tako da... Ovo je prvi put da smo se susrele sa tolikim brojem ljudi na jednom mestu. A jel se primećivalo i tada, dok ste bili na samom splavu, da je to nenormalan broj ljudi? Mi sada vidimo, Ema, prve fotografije koje su nastale na obali, dakle kad ste se vi evakuisali. Nama deluje kao da je nemoguće da ovaj broj ljudi koji je izašao može da stane u onaj prostor unutra. Pa i nama je delovalo, ali mislim kad su unutra, i vidite to, to je tolika bila koncentracija ljudi da nije bilo mesta da se ode do toaleta, da se pomeri. Znači imate to jedno mesto na koje ste stali i to je to, ako ne želite da budete izbačeni, pošto ne znam da li se oni dalje i puštali i to. Da, dakle nema pomeranja uopšte. Pravo je čudo da niko nije stradao i hvala Bogu. Dakle, sutradan ujutru dolazite po svoje stvari, one su sve na jednoj gomili ispred, je li tako? Da. I šta, kopate po toj gomili? Kako to izgleda? Pa mi kad smo došli, sve je bilo negde oko 2 popodne, već i nije bilo stvari, bilo je svega 15 jakni. Dobro. I rečeno nam je kako nisu izvučene jakne, a pre toga su nam rekli da jesu. Tako da videli smo neke strance koji isto uzimaju jakne i ja sam u tom trenutku ugledala svoju jaknu koja i ta žena je rekla to je moja jakna, tako da ostali smo i bez jakne. Dakle, totalna šteta je 25 evra za ulaz, 500 dinara za te jakna i mnogo živaca vas i vaših roditelja. Kako su reagovali vaši roditelji kad ste im javili? Jeste ih zvali da dođu po vas ili kako ste ih obavestili šta se desilo? Pa ja sam zvala mamu čim smo izašli. Prvo da je poželim novu godinu pa da i kažem sve što se dogodilo. Dobra strategija. Dobro. I, da, i majka kaže šta? I mama je, mislim, kako može da reaguje svaki roditelj, prvo je bila užasno uplašena i pokajala se naravno što me je pustila na tako mesto i sledila je ona rečenica više nikad nećeš ići na splav. A tata sam zvala skroz naknadno da se ne bi i on uplašio. Pa smo uzele taksi, pošto nije moglo uopšte da se priđe tom keju s glavovima. Pa smo išli do Brankovog mosta peške da bi tu hvatali taksi. Posle svega, hoćete li ići ponovo na splav? Ne veram. Mislim da je to dobra odluka. Ema, mnogo hvala na ovoj ispovesti, na ovom svedočanstvu. Ja se nadam da ćete... ipak žrtve, jel da, biti u prilici, ali to tek ostaje da sa pravnicima pričamo, možda da tražite neku vrstu odštete. Čestitam vam na pribranosti i nadam se da nećete imati nikad više slično iskustvo u svom gradu. Vi ste Beograđanka, tako? Odavde ste? Tako je. Hvala mnogo. Hvala vam, sretno godine. Na javljenju 18-godišnja Ema koja je bila na splavu freestyler, čuli ste kako dramatično zvuči sve ono što je ona preživala sa svojim društvom, a takvih kao ona bilo je, procenjuje se, više od 700 na splavu koji može da primi 220 ljudi. Uopšte neću da elaboriram,
i da prozivam, a očigledno je da su mnogi nivoi kontrole ovde propustili da odrade svoj posao, samo hoću da kažem da već 2 godine za redom imamo teške incidente na rekama u Beogradu za Novu godinu. Prošle godine se udavio Matej Periš, ove godine je potonuo splav na kojem je bilo 3 puta više gostiju nego što je smelo da bude. Mislim da je dosta.